lijepi špajz. Da, opet smo se zapričali. Da je nešto sam čudan samom sebi. Ne znam, je li ovo uključeno? Jel ti jako? Odlično. Da, tako treba. Pojače to bolje. Da, znaš sa mikrofonima, nije problem. Sa mikrofonima jedino i znam, da. To ti je najbolje. To mi je najsigurnije. Našao sam nešto što me je baš bilo onako jako zanimljivo, ali to moram da pročitam iz tvoje biografije. Evo sad ću to slosti sve da pročitam. A ti kažeš šta je... Ako baš moraš. Pa ne, za školu mi je bilo ovako jako zanimljivo, samo da vidim... Ali mogu da me neko pita nešto za školu. Da. Kaže, Rado Fatale. Pa rođena je tad i tad... živi tu i tu, dobro. Doslovno je, kaže, škole zgazila u kafanu. Zagazila, Boga mi. Da. Kaže, a i u obe bila je najbolji đak. To mi je onako bilo nešto najbolje što sam pročitao da si... Đak generacije u obe. Đak generacije i odlična pevačica. Da. Kako se to uklapa? Kako si mogla postigneš da odeš u školu i da uveče znala, tvoj posao nije ono do 10 pa kući, nego od 10 pa do 4-5. Da. Užas. Pa mislim, kako bi bilo ako ne teško. Teško, ali kad imaš neki cilj... Ono mi otvoriš, da. Ti si počela da pevaš kada? U koliko godina? Pa pevaš od rođenja? Da, od rođenja. Mislim, od 7. godine pevam po amaterski. Misliš za pare. Misliš da naplaćujem to profesionalno od 17. Od 17. godine. A pre toga od 7. Znači od 7. do 17. konstantno sa folklorom, po raznim takmičenjima i gde god je tata čuo da postoje neka audicija za pevača i vukao me na sve strane. Da nije moj tata inače mnogo... U stvari da nije bilo njega, ja se ne bi ni bavila ovim, jer ipak treba podržati žensko dete od 7. godine da budeš stalno uz njega kao otac. A on te je vaspitalo za pevačica praktički. A nisi li bila svesna? Pa ne znam, to ne znam, toga ne bi znala da ti odgovorim, zato što vada ja od kad sam se nekako... Od kad sam saznala za sebe, sam prosto znala će biti pevačica. Samo je on tu bio da me podrži i da me gura u tom pravcu. Sad sam htjela nešto te pitam. Da, od 17. godine tad si još uvijek išla u školu, bila si srednje škole, je li tako? Tako je, da. I profesori, znaš što me zanima, kako reaguju na tebe kad se tvoje? Super. Mene su svi profesori obožavali. Ipak je to mala sredina da bi sad ti nešto tamo... Svi su mene obožavali i ja sam sve njih obožavala, ja i sad sa njima imam drugarstvo. Ti gledali onako malo kroz prste i to? Nikad nisu imali potrebe, zato što sam ja bukvalno bila stvarno najbolji đak. Mislim, najbolji bila i kod nas u mom razredu je bilo dosta Vukovaca u mom odeljenju. Stvarno smo bili odeljenje za primer, ali sam ja pored toga bila đak generacija. Onda kad se to saberu sva takmičenja na koje sam išla i sve diplome koje sam osvajala, više im ja ne znam broja. I onda sam samo zbog toga bila đak generacije, ali kažem, stvarno sam, nikad se nisam provlačila i ja ne volim da se provlačim i ne volim da idem lakšim putem i uvijek biram teži put. To je sigurno put. Sad ću te pitam jedno teško pitanje. Jesi spremna? Pa, ajde. Jako retko komentarišeš svoje kolege i njihov rad, a i koleginice. Kad kažem kolege, mislim na kolege i koleginice. Zašto ih ne komentarišeš? Pa, zato što... Te ne zanima njihov rad ili nećeš... Pa ne. Nešaš u njihove karijere? Ne da me ne zanima. Sad bi bilo malo, možda... Ne znam kako bi to ljudi shvatili sad da kažem da me ne zanima ili da me zanima toliko, nego prosto... Kao pratiš, normalno da pratiš da se to sve dešava tu oko tebe, ne možeš da budeš sad kao si pao s Marta pa ne znaš ko je šta ko peviš, sad je kad ko izdao, ali ne mešam se u to, možeš se tako reći. To je jako lepo. Imam svoje mišljenje o svemu, ali ne mešam se, prosto svako ima pravo da radi karijeru na svoj neki način, kao što ja gradim na svoj, bez skandala i bez... Žvaćem te žvaku i dalje. Mislim, ne pije uopšte u gradu. Ljudi žvaće žvaku. Pa ljudi žvaće žvaku. Ja sad ne žvaćem. Pa ne mislim na tebe sada. Nego, znaš zašto sam to pitan? Jedno vreme, apropo te žvake, bilo na Facebooku nešto, gdje se sećaš toga? Gdje ste upleteni ti, Slavica, Ivan. Da, to je sve Želim mi tvoj komentar. Da li je to istina ili ne? Ili ljudi baš idu do te granice? Ne, to je istina. Istina je? To je istina, da. Zato što sam ja poznata po tome da nisam kukavica i da nisam od onih koje... Da ne kažem šta, stavno ću te ovdje mikrofon i što ću neki kabal da ode emisija u propast. Delit ćemo. Ja inače nisam od onih, ne volim da lažem
mrzim ljude koji ne mogu da smejem im se u lice, prosto ne mogu da verujem da nisu toliko hrabri da stane za svojih reči. Kao milion njih, znaš, napišeš nešto na Facebooku i kad te naravno svi provale, pošto ti svi novinari prijatelji na tom Facebooku i to objave, i ti onda kažeš, ne, to nije moj profil ili ja nemam profil. Ali mi svi znamo da jeste i onda sad kao... Pa malo je smešno. Ali smešno nama, možda ljudi i misle da to stvarno nije profil dotične osobe, ali naravno ovi koji znaju, znaš još kako se osobi radi. I odmah ti pada ono kao interesovanje za takve ljude, kao, pa, mislim, kad je slagao te ljude, pa slagat će sutra i mene. Znaš šta, to su ljudi sa kojima ja i nemam neke kontakte. To je, znaš, što se konkretno toga tiče što sam me pitao, u vezi Slavice, Milana i mene i Tanje i svega, to jeste bilo istina. To je bio status? Status je bio ostala bez teksta, nema dalje. Da, konkretno to su moje reči. To ja jesam otkucala, napisala i što sam i rekla Tanji, kad smo se posle toga srele na aerodromu, pošto sam primetila da se posle toga svašta napravilo u novinama, rekao da je bolje ja da joj kažem šta je konkretno bilo, nego da misli devojka da je sve ono što je posle dodato, jer naravno, pazi, novinari, naravno da prodaju priče i naravno da izmišljaju, ne naravno svi, ali u nekim pričama ima istine. Ne, u nekim pričama ima istine, ja sad ne mogu da kažem da su to slagali kad nisu. Mislim, ne mogu ja da budem, ali nekorektna, ali ima dosta stvari koje su dodali, onako da dogradili. Mora malo da bude to onako baš skandal, ali na njihovu žalost nije ispao skandal i nisu pokoreni neki kolegijalni odnosi između nas svih. Ali misliš da je kulturno žvakati žvaku na televiziji? Ne bih da iznosim svoje mišljenje, zato što u ovom poslu, možda ne samo u ovom poslu, savjetovala bih svim ljudima da ne budu iskreni, da se trude da budu licemeri i takvi najbolje definitivno prolaze u životu. Ako si iskren, to ti se kad ta dobije u glavu. I eto, ja sam se posle toga samo pitala šta je meni ušte trebalo da ja bilo šta komentarišem, da ja se petljam u tako neke stvari, da nekoga, ko meni daje pravo da ja bilo koga osuđujem. Znači, to što sam ja prokomentarisala, eto, to je bilo moje mišljenje, zašto su me svi uhvatili, napravili se skandal oko toga i onda se pitaš zašto bi ti onda bio iskren. Posle kažeš to isto Tanji šta je, da jesi, prosto staneš iza toga i još ja kažem, ja sam ne rekla u stvari da je meni žao, izvinila se jesam, što sam na taj način, što sam to na Facebook, da sam trebala, to je trebalo je da je pozovem kao koleginicu, Tanja, stvarno mislim da to nije bilo u redu. Kao što bih joj rekla, kao što svima kaže, ja inače imam običaj kad me pitaju koleginice kako se sviđa haljina koju sam obukla, ja ne mogu da slažem. Ja stvarno ne mogu da ja, kao mi se sviđa, kažem super je, ili kažem, okej. Dobro, okej, može bolje. Ali ne, i onda ne mogu da kažem, wow, super ti je, haljina ako ne mislim tako. Da kažem šta bi možda malo treba da ovo tu nešto suzimo ili ovdje ti malo preširoko da tu nešto, jer ima neko zihra na licu mesta. Ne, ozbiljno, ja sam takva, ne mogu. Kao što volim da meni neko kaže ako mi se nešto providi negdje da mi kaže, da nešto nije u redu. Ne bi rekao. Ne, ozbiljno, i zato sam... Jel misliš da bi ti bilo ko stanova rekao da ti se nešto providi? Ajde, isto. Pa dobro, mislim. Ali ili od kolega. Pa ne znam. Neka koleginica vole, ali ja mislim da bi sedeli u prvom redu onako. Dakle, da završimo konkretno konačno tu priču, rekla sam šta sam imala, to je moje mišljenje tada i sada isto, samo je razlika u tome što se kaže što sam na taj način to napisala, trebalo je njoj da kažem ako sam bilo šta mislila, a opet šta je mene koje đavo tera da je uopšte se mešim da komentarišem, tako da od sad stvarno ćutim, nikoga ne diram, ništa ne komentarišem, svoje mišljenje ću zadržati za sebe, kao što sam malo prerekla, svjesna sam svega, u toku sam svih dešavanja, o svemu imam mišljenje, ali podržiš da se sebe i mirati glavu. Ja moram da ispoštujem par pitanja koje sam odvojio, ali moram priznati da tvoje gostovanje večeras u našem radiju je tako pomalo ljudi izazvalo da ja nisam mogao sva pitanja njihova postavim, pa sam izabrao one koje su mi bilo ovako jako simpatične. Dosta ljudi su glavno javili iz Makedonije,
Ja, Ne znam, da li si bila u Makedoniji u skorije vremena, ti kažem, ja moram sad ovom prilikom da pozdravim, pošto evo iskoristit priliku, pošto ova emisija ide uživo, tako? Da pozdravim moj fan tim iz Makedonije, da, na čelu sa Draganom Kočevskom. Ona je stvarno, mislim, naravno ima tu mnogo mojih fanova, Ivana Milosavljević, Marina Andročec, sve su oni iz različitih gradova koje su tako osnovale fan neke klubove svoje i sve me podržavaju i vole i baš sam i preko njih saznala da gostujem večeras u emisiji. Tako da one sve znaju. A Sale ti nije okazio? Pa Sale uvek kasnije informacijama. Šalim se. Evo kad spomenula Draganu Kočevsku i njeno pitanje se slučajno nastavno, a nisam znao da je iz tog fan tima, ali pitanje iz fan tima je tu. Tako da eto, odabrao sam slučajnim izborom, ne znam ko su ljudi, tako da oni koji ovog puta nisu bili u ovom izboru, žao. Sljedeći put više sreće. Znaš kao loto devojka. Da. U sljedećem izlačenju više sreće. Vanessa i Šapca nije imala pitanja, ali te ovako iskritikovala, spremi se. Može. Kaže, bravo Rado, dobra kritika, ti imaš svoje ime, uspeh i karijeru kojom i tekako možeš da se ponosiš i nema potrebe preko drugih da gradiš sebi popularnost i puniš stranice novina. Ostani dalje tako lepa, zgodna. Hvala. To više zgodno sam ja dodao. Aha, dobro, ali pa kako ona je prva rekla. Jeste, ali ja sam dodala 3 puta. Fina, dobra, završi, kaže, svoj fakultet. To samo žena može da ti kaže, ja bih ti rekao u kafanu. I samo napred, to mi kaže, sjajna karijera, to ti kaže Vanessa i Šapca. Hvala Vanessa, hvala puno. Onda Davor iz Bitola iz Makedonije, jel poznaješ Davora? Nije fan tim dobro. Možda jes, ali ne. Kaže ovako, Rada je najlepša, sad malo makedonski, pa ću da... Mene vole makedonci, da. Učesnica Zvezda Granda ima veoma lep glas, styling i sve ostalo. Rado, ti si naša zvezda, volite Makedonija, Bitola. Hvala, ja volim Makedoniju mnogo. Eto, fan tim. Ajmo, fan tim, da čujem šta su pisali. Fan tim sam izabrao zašto, ajde, to je fan tim, malo da ispoštimo i njih. Kaže, koliko često ideš u salon lepote, koji puder koristiš, prelepo izgledaš i... Ništa, čekaj. I još jedno pitanje sa njihove strane, da, jest. Da li Rada Manojlović će doći u Makedoniju? Jeste. I kada ide priprema za novi album i sad na ovo pitanje za Draganu Mirkoviću, uglavnom da ćemo nešto kasnije. Čekaj da vidim, šta si tu? Na što prvo sad ideš? Koliko puta ideš u salon lepote, koji puder koristiš, koji ti jako lep večeras? Ne idem u salon lepote. Ja sam prirodna lepa, sama se uređujem, sama se tako spaljuješ za sebi, da. Ma gde, mislim, aj sad nećemo te detalje. Puder Makova kozmetika, koja nažalost nema kod nas, ima samo inostranstvo, ali je stvarno mnogo dobra i jeftina. Mislim, to u jednom, jel te, kvalitetna, a nije skupa. Je li dalje biraš, iako imaš dovoljno novca, da možeš sebi da priuštiš nešto i dalje biraš ono kao jeftinije ili gledaš šta je kvalitet, nebitno koliko je? Pa, zavisi o čemu se radi, mislim. Kad je šminka u pitanju, gledam kvalitet, ne gledam cenu. Ovo se tako potrefilo da je kvalitetno i jeftino, što meni savršeno odgovara. A kad su neke druge stvari u pitanju, uopšte ne bolam od toga. Kad su haljine, majice, pa dobro, ja iznosim to za sve pare. To se kod mene raspada posle. Ali nije mi problem da dam ni... Često puta kažem da ja da se obučem i od glave do pete za 50 evra. Od glave do pete, ali za mnogo više para, samo što je neumjetno pričati o ciframa. Naravno. Nekim većim, ogromnim. Fantin ti je rekao da prelepo izgledaš, ne bi bio Fantin da nisu rekli da su lepo, to znamo i sami. Sad, Dragana Kočevska iz Fantima, je li tako ti reče nam, ja ne bi ni znao, pa bi ti postavili pitanje kao slušateljke, kaže ovako, za Draganu naravno pitanje, to ćemo posle da je pitamo, pa će na samom kraju da nam kaže nešto više i za Draganu Mirković, da li će biti duet, da li se planira turneja po Makedoniji, to možda pitamo Savet. Pa možda, da, Savet, s druge strane tako. Planira ili... Turneja sigurno
ne. Evo, sad će Branka. A, na leto kao. Turneja, ali ne neka turneja, nego Nego kako su gostovanja. nastupi gostovanja će biti sigurno. Sad turneja podrazumeva verovatno nekih mjesec dana, ne verujem da ćemo baš... Pa dobro, sad će ne dovoljno da ljudi znaju ali gde. vikend ili dva ćemo sigurno odraditi u Makedoniji. Mali gradovi, je li tako? A par gradova, da, sigurno ćemo. Skopje se podrazumeva, pa vidjet ćemo možda i Kumano, da. Ima dosta lepih mesta. Kako je na leto imat ćete priliku, jer na jesen, u septembru? Na leto. Ne znamo kako, ali vidjet ćete sadu ove godine, Makedonski. Sad jedan naš drugar koji redovno postavlja pitanja, njega ne mogu da izostavim iz ove večerašnje emisije nikako Nedim Stefanović. Kaže, OK, odabir gošće, šta je god značilo OK. OK znači OK. Pa dobro, tvoje OK ne može isto znači kao ovo OK, može bolje. Znači da je zadovoljan. Možda bolje, ali je zadovoljan. Kaže, da li bi se možda paparaco ekipa provela ispred Radmiline kuće kao nomad ispred kuće Tanje Savić, ja pričao to. Ne znam, nisam gledala taj jako su bili popstovani od strane komšije, ušli su u dvorište, da, to je baš onako, ja mislim, sočno. Ne bih znala, ne kako ti komšiluk u sebe? To je sve konkretno, ne bi da je bio za vrijeme forme. Komšiluk mi je odličan. Odličan. Nemam problem, to su... Ne gledaju se ono kao sad i zvezda. Ne. Jel ti danas kad neka baka napravi kolač donese, evo rado svine? Donesi kolač, pa nama nestane voda, pa odemo kod komšinice, pa dođe ona kod nas kad njoj nestane voda. Dobro, tako je život. Mi smo stvarno jako složni. To je svakodnevica, u stvari, jedne dve može se reći. Nosim vodu. Imaš normalan život kao i pa naravno, za Boga. Pa, to da. Sad, Boris Hrtko iz Bijeljni kaže, možeš ti da pročitaš ovo pitanje? Ja sam ga ali ne znam. Ja ovo ne umem da čitam, ja ne umem da čitam. Stvarno, ne bi se rekao. Ako nemaš odgovor... Pa mogu da pročitam, mislim. Ako nemaš odgovor, reci. Ajde, koliko je tačno da si sa Milanom u vezi, moram da kažem, nažalost, deluje neverovatno, ali ako ti kažeš da jeste, onda verujem. Sve najbolje ekspres i pozdrav iz Bijeljine. Pa hvala za pozdrav, pozdrav iz Bijeljinu. A ovo je no comment. To mislim, znaš što suvišno je više, posle toliko vremena bilo šta komentari. Ako nekom još uvijek nešto nije jasno, onda stvarno nema reći. Pa neka proveri. Mislim da je sve i više nego očigledno. Pa naravno. Sad skoro bilo proslava 2 godine zabavljenja, tako? Je sad skoro ili nije? Jeste? Skoro, da. Pa dobro, čekaj. Hvala. Ovo nećemo da evitujemo. Šalim se, naravno. Rekli smo, sad su pojavili se ovako jedni onako bombastični naslovi, Draganu Mirković rada vraća na scenu Granda. To su neki naslovi, sumani. Dakle, hoću da te pitam, šta se dešava? Da li je u pripremi neki duet? Ono što ja mogu da kažem je da zaista za sada ništa ne mogu konkretno, da kažem 100%. Ako bude biće, je li to? Pa u principu ako bude biće, ja bih bila, jeste se pomenula ta tema, pokrenula se ta priča i ja bih bila zaista najsrećena na svetu ako bi se taj duet realizovao. Znamo da ti voliš nju. Zato što je ona, Silvana, Ceca, Dragana, to je za mene... Pa, to se zna, kao mislim i za sve druge. Dragana je ipak ogromna zvezda, Dragana Mirković. I ja bih bila presrećna kad bi se taj duet realizovao. To je nešto što mogu da kažem, a sad... I treba se naći stvari pesme za nas, da nije to sve baš tako lako i... I nije jednostavno. Nije jednostavno, to mora nešto da bude wow. Muško-ženski duet nego ženski duet. Pa dobro, lakše, možda je lakše naći za muško-žensku neku pesmu, za razliku recimo pesme koje treba da pevaju dve ženske osobe, šta tu, pogotovo Dragana i ja, šta bi tu trebalo. Dobro, to bi bio odličan narodnjak. A ja bih voljela da snimimo duet i ja bih voljela da taj duet bude nešto onako... recimo, voljela bi da se vrate neki njeni najveći hitovi iz 90. Kad bi znao kako čezne. Tipa u kraju, kad bi znao kako čezne, umire majko. To je odlično. Da. Ali kažem opet, za sad je sve ostalo na nekim pregovorima. Da su Milanom duet? Ne. Pa, ja zaista odvajam, i on je odvajamo poslovno. Ja ti prošlo brzo ovih sat vremena.
Pa prosto, ne da je prošlo, nego proletalo, ja ne mogu da verujem da je... Ja sam ti rekao da će ovako da prođe. Da. Sa mnom vreme prosto leti. Samo vreme leti, da. Moram da ti kažem, stvarno i ona koja se bude udala za mene, za 50 godina da kaže, ovo je već prošlo. Ja. Šta si ti počeo da se hvališ? Samo hvališ, kao ja. Ti na početku, ja na kraju, pa naćemo se nekako puta. Naravno je sutra uveče, pretpostavljam će biti uz TV onako. Ja ne znam ni koje sutra, da, sutra utorak. Sutra utorak. Kad pre? Pa ne, hoću ti kažem da sutra uveče budeš uz program, da gledaš sve to. Ne mogu da verujem da je već došao taj dan. Onako, to nam je davalo pre 3 meseca, ima vremena. Ali, evo, već je sutra i prosto... Nekako mi dobro da imaš ti veću tremu nego... Pa naravno da ja imam veću tremu, to je logično. A što logično? Pa logično je da se neka osoba koja ti je draga, ti više plašiš stvari od nje same, kao što su se moji plašili, moj tata se tresao više od mene kad je bilo ono proglašenje pobednika iz kruga u krug, ko ide dalje, ko ispada, ko prolazi dalje, i više su se oni plašili tata, sestre i svi moji meni bliski, nego ja samo da je bilo totalno u šoku. U toj priči. U toj priči pogubljena, bez mozga, tako da nisam ni shvatala, tek posle, prošlo. Kao štore. Pa i on je verovatno tamo. Tako da sad mislim da on nije, da, on je u euforiji i on je vrlo spreman i vrlo svestan svega. Ja bih samo želela da kažem da je on već sad pobednik. Evo, naravno, to pobednik. Naravno, pozivamo sve, pošto mi ne možemo, i će se ubiti zbog toga što mi ne možemo da glasamo za njega. Ali sve naše... Koliko si bila spremna onako da odvojiš, da uplatiš kredita da bi... Oj, ne znam. Pređeš u Bosnu i možeš da glasaš. Ma ne znam, možda ismislim nešto, nije ispričano. Ali stvarno poslali bi sve ljude koji mogu, koji su u mogućnosti da što više glasaju, jer je to mnogo bitno, pogotovo što ove godine su tako totalno promenjena ta pravila Eurovizije. Pa isto kao Grand Festival, pola publika, a pola žiri. Tako da je jako neizvesno. Ono što je sigurno jeste da Milan samom svojom pojavom da je izdao ogromnu pažnju. Ono što je izvesno je da ona na YouTube-u, najgledaniji učesnik koji je takmičar Eurovizije, on je za 2 meseca pregledan skoro 2 miliona puta. Kad se uporedi sa Nemačkom koja ima 80 miliona stanovnika, pregledana je 200.000 puta. Ili mislim, ne znam, mnogo drugih jačih, većih, ogromnih zemalja. Tako da on je skrenuo veliku pažnju na sebe samim svojim izgledom, pevanjem, harizmom. On ima sve što treba da ima, on je prosto savršen i najbolji, ali to stvarno mislim. On zrači i bitno je da on tamo skrenuo pažnju na sebe. Sad, sam plasman je na kraju krajeva... To nije, kažem, upravo to hoću da kažem, nije to njega, on će dati sve od sebe, to je sigurno. Nama ostaje da pomolimo Boga da se bude kako treba, ovim ljudima koji to mogu, da pošalju neki glas. Da ga podržimo svi, da jednom u životu se složimo oko našeg predstavnika, da ne bude stalno onih dušebrižnika i nevernih Toma koji će se naći da sede za svojim kompjuterima i da budu toliko mali i kad ih niko ne vidi da pljuju po ljudima koji su nešto uspjeli u životu. Uvijek takvi postoje. Nažalost, ali je velika većina koji su uz njega. Naravno. Dakle, draga dijaspora, sutra uveče, prvo polufinalno veče, glasit ćete za našeg predstavnika Milan Stanković, koja se zove broj 7. Da, on je 7. po redu, tako. To je bio moj broj u školskom dnevniku. Srećan broj, da. Ne znam. Pa mislim, srećan je bio broj. Pa kako nije? Meni je... Svima je 7. To je bilo broj u dnevniku. Pa vidi, meni je broj 18, naravno. Meni je 18 najsrećniji broj na svetu. Meni je 7. bila. Ali po nekim kao numerolozima, nekim naturalnim kartama, meni je 6. srećan broj. Tako da uvijek kad sam bila šesta, da, to đavo. Uvijek kad sam bila šesta na ovim eliminacijama, na takmičenju, bila sam sigurna da prolazim. Šalim se sigurno, ali nekako mi je bilo lakše nego kad sam 5. ili 7. A veruješ u to? Ma ne verujem, ali u tim situacijama onako se shvataš za sve živo. To jeste. Eto, sve se ispričali rado. Da tebi da oduzimamo više vremena. Nam je bilo jako drago vidjeti to uživo kod nas. Nekako se imala dosta svetline i naprotiv ovaj prostor. A to je zato što sam u beloj haljini, pa je koja ti jako lepo stoji. Koja je bila jako lepo stoji i sad verovatno oni koji te ne vide dobro, a baš sam navrno zamutio kameru da te ne vide do detalja. I ne moraju ni da vide. Šta ima da gledate, slušajte. Ima ko će da gleda. Čuvat ćemo da se Milan ne vrati. Nemo puno sreća.
dijaspora će naravno se glasati. Na svi smo uz njega to. Tako je. Slažeš da čujemo ovaj Balkan? Obavezno. Evo sad Može, idemo. Balkan i onda će ponovo 3 naredne pesme. Evo da se zahvalim, stvarno mi je bilo prelepo u emisiju. Prvi put da se nisam iznervirala, gostujući u neku. Pa, zato što sam bila spremna na sve i svašta, odnosno, tokom ove 3 godine sam stvarno mnogo... Znači se jako loše pripremila. Ne, šale je super, nego prosto postoje neki ljudi koji su najbliže rečeno zaslužili da ih, ne da im odgovorim da nemam komentar, nego da ih onako ženski pesnicom, onako posred, ja ne znam šta meni dođe, onako da, znaš, ne možeš da je spremam za ali nekad ne možeš da shvatiš da neki ljudi su u stanju da nešto prelome preko jezika, da te tako nešto pita, to nije provokacija, pa ja razumijem provokaciju, ali uvredu i bezobrazluk i da me tako nešto pita uživam kao broj do 10, ali živ sam čovjek, ne mogu stvarno mene, pogađa me nepravda, pogađa me laž i to ne mogu da podnesem, ali zaista kod tebe u emisiji baš sam se opustila i stvarno mi je bilo kao da razgovaram sa nekim koga znam što je 100 godina. Da. Postali smo sosili. Šalim se, naravno evo da ti kažem, vrata našeg studija kad god, dan i noću, slobodno svaki, možemo pijemo kafu sa slušalcima kad god, pošto je kod nas ta neka opuštena atmosfera, kad budeš požela vodiš program, ne moraš da budeš sada, sedi, vodi program, tako da eto to je. Tebi još jednom hvala, puno sreće u daljoj karijeri, svaki novi spot, svaka nova pesma, naš radio i naša televizija, uvijek se dobro došla, kako ti, tako i Milan, naravno, kad bude došao, eto, preporučimo da svrati, možete i zajedno dođete, nikakav problem, sutra ćete o radi, o njenom gostovanju imati priliku da čitate u najčitanijim vestima na našem sajtu, a nakon toga imate priliku i da slušate ukoliko ste propustili ovu emisiju, šta je to Rada rekla večeras, ali nije bilo bezobrazno. Tebi još jednom hvala i puno sreće i